Ako hoćeš da budeš uspešan, onda moraš da budeš posvećen tom. Posvećeno znači apsolutna usmerenost svakog trenutka ka nečemu što će te činiti bolje. Od načina života, školovanja, treninga, odmora i svih tih neophodnih komponenti koji utiču da bi ti bio bolji. Ako to budeš uspeo, ja ne sumnjam da će onda sad je to sad je bavljeni sportom biznesu. Obezbediš sebi sad budućnost svoju. Ja u ovom trenutku imam nacionalno priznanje, ono iznosi 130.000 dinara mesečno. Da živim i da ne razmišljam ja i moje porodice o tome. Zato što da sam bio takav kao ti, onda nema šta ne bi uradio šta, kad mi trener kaže da budem bolji. Da budem uvek bolji. U 10 sati u krevet, svako večer u 10 sati u krevet. Prvi trening u 6 sati u jutru. Zato što moram da završim trening i da krenem onda dođem kući, operem se malo i doručkujem i u školu. 8 km do škole autobusom. Prvo srednja škola, a posle isti je bio režim. 10 sati u trenu. 6 sati prvi trening. Uvek sam trenirao dva puta dnevno. Kad je bilo izvesno međunarodno takmičenje, onda sam ubacivao još jedan trening u 11 sati. Tako da, ako hoćeš da pobeđeš Rusa, Amerikanca, Kubanca, Nemca, Poljaka, Turčina i tako dalje, moraš da treniraš više nego oni, da živiš sportski energijom, da se odmaraš više energijom, da akumuliraš više energije nego on i onda sve to da pokažeš tad kad je potrebno na ringu. Ja se nadam, pošto imaš veliki kapacitet, veliki potencijal, da ćeš ti ovo, a ovo sve od tebe zavisi. Sve ovo drugo zavisi od tebe, da ćeš ti to shvatiti i da ćemo na sledećoj olimpijadi u Tokiju gledati jednog kada će.